Prosto je neverovatno da na jugu Srbije još jedan dijamant bi mogao da vode u inostranstvo, a klub koji ga trenutno drži u svom vlasništvu ili u svojim rukama bi mogao da zaradi skoro 2 miliona evra. U kome se tu radi? O svemu tome pričamo u nastavku. Sportski pozdrav, dobar dan, dobrodošli. Douglas Owusu koji trenutno brani boje Radnika iz Surdulice, koji je rođen 10.4.2006. godine, dakle ima 19 godina, koga je Vojvodina htjela da kupi za pola miliona evra, kako se pričalo u prošlom prelaznom roku. 1,80 m visoko desno krilo koje žari i pali levom nogom, momak koji ima izuzetnu brzinu, dobar dribling, nisko težište, jako brzo se kreće sa loptom i bez lopte. Momak koji je pravo otkrovljenje Super lige Srbije je na pragu, odnosno na meti Young Boysa. Postavlja se pitanje kako to da neko može da iskopa ovako nekog fudbalera, a da to bude na kontu te neke scouting službe koja generalno funkcioniše u nekom skromnom sistemu, dakle ne nešto sad na ne znam koliko visokom profesionalnom nivou, opet je to Radnik iz Surdulice, ne vrte se tu milioni, već se vrte ne znam neki sitni novci i imamo situaciju da ovaj momak nakon 14 utakmica, 3 gola i 1253 minuta koliko je zabeležio, jako dobre partije protiv Crvene zvezde, jako dobrih partija generalno u Superligi Srbije, pređe i pojača jednu od najjačih ekipa švajcarskog šampionata, a kao što ga spomenu u pitanju je ekipa Young Boysa. Također ovdje možemo da pročitamo i to da ova ekipa neretko plaća svoje igrače između 1,5 miliona i 4 miliona evra. Sve u svemu, ukoliko pratite švajcarski šampionat, vi znate da je to jedna jako dobra i razvojna sredina u kojoj bi sigurno ovakav momak mogao da dobije priliku i ukoliko iskoristi tu pravu šansu, sigurno možda bi mogao čak i da napravi neki veći i ozbiljniji iskorak. Ono što treba napomenuti, Radnik iz Surdulice i Igora Zlatanovića prodao kao najveću izlaznu prodaju kluba u vrednosti od 1.300.000, iz kluba se nadaju istoj cifri ili približnoj, ali kao što rekoh, dosta se spekuliše da bi ta cifra mogla da bude i preko 1,5 miliona evra. Da li je ovako nešto normalno? Iskreno da budem sa vama, nije, jer to je opet Radnik iz Surdulice, ali taj isti Radnik pokazuje, ne znam, Nišu, ne znam, Dubočici, Loznici, svim ovim osrednjim klubovima ili manjim, da dobrim radom mogu da dođu do toga da izbace tako jednom godišnje nekoga ko će da napuni tu kasu i da obezbedi nezavisnost kada su financije u pitanju, a ne da se zavisi, ne znam, od opštine, od političara ili ti sponzora. Ono što je dobro po samu ekipu iz Surdulice je to da šampionat Srbije će trajati još nekolicinu kola i da sigurno biće prilike tu dosta da ovaj momak postigne ili zabeleži neku asistenciju, eventualno neki pogodak, što bi u mnogome moglo da znači, jer kao što sam i rekao sa početka, ukoliko ste obratili pažnju malo pomnije, fudbalski klub Vojvodina je bila jako zainteresovana za njegove usluge, nažalost tada nije došlo do dila, jer Surdulica je smatrala da treba mnogo veći novac da im bude prebačen od onoga što je Vojvodina nudila. Kažem, opet spominjalo se nekih pola miliona evra, nakon čega je Surdulica navodno to odbila, a Voša dovela ovog momka iz Kragujevca za obeštećenje, čini mi se 350.000 evra, što se na kraju ispostavilo kao jako korektan potez, jer momak igra jako dobar fudbal. Ukoliko još uvijek niste imali prilike da ispratite ovog momka, verujem da jeste, pošto je igrao i protiv Zvezde i protiv Partizana i protiv ovih naših većih klubova, toplo savjetujem da pogledate. Isto tako moramo i da spomenemo to da je on pre, ja mislim, nešto manje od 2 nedelje dobio srpsko državljanstvo, tako da to otvara jako velike mogućnosti njemu da se lakše proda u inostranstvu, jer jedno je kada imate status da ste iz Gane, a drugo je kada imate status EU člana, odnosno zemlje sa evropskog podneblja. Još jednu stvar koju moramo da spomenemo, ovaj momak je do sada zabeležio 48 nastupa za Radnik iz Surdulice od kada je došao iz Gane, isto tako ima postignutih 5 golova kao i zabeleženih 10 asistencija, što opet sigurno da nije loša statistika za nekog ko je mlad, perspektivan i ko se gura svim silama u prvi plan. To bi bilo to za ovo izdanje. Moje ime je Stefan Milićević, vi dole pišite šta mislite o ovoj temi,
Da li bi možda Crvena zvezda trebala da potraži nekog skauta iz Surdulice, pošto ove sezone su imali jako veliki broj promašaja. Toliko, vidimo se u nekom od narednih izdanja. Do tada, sportski pozdrav!